Ćao, Isidora. Ćao, dobar dan. Baš je lepo što si nas primila prvo u kući, a posle Akademija nauka, koncerti i te ozbiljne stvari. Svakako, izvolite. Ja sam Tanja, drago mi je Borislave. Ja sam Petre, o tebi sam čitala u novinama, da ti kažem. Toliko je mama pričala o tebi da mislim da Da će su ovi... novine pune. Dobro, sad neću da u stvari Ne, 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 slučajno da maziš mom kod 15 godina u kadru. To je taman posao. Da, to je stvarno. Pre nego što krenemo nekim hronološkim redom, ja u stvari nisam znala kako da te predstavim. S 39 godine postala akademik. Prva autorka srpske opere koja je izvedena prvo u inostranstvu, onda imala gostovanja ovde. Profesor na Fakultetu muzičkih umetnosti, pa dosta, jel, za uvod? Da, apsolutno. Ali nekako stvarno kao sav normalan svet. Pa to je divno što si rekla, ja se stvarno nadam da je tako. Zato što ja nisam neko ko uživa u tim titulama, zapravo se uvek trudim da to sklonim iza, pored i tako dalje, jer mi je strašno važno da sačuvam ono što je iznutra i to je u stvari prvi zadatak koji sam sebi postavila. To je teško, ali je divno. Danas ćemo imati prilike s tom da odemo i na probu i na koncert i da prošetamo, da gledalci vide iznutra kako izgleda zdanje Sanu. Pa je izgodno jer je prigoda 170 godina, pa kao postoji tu i jubilej. Ali je lepo kad u novinama neko da izjavu da mu sve to što je uspeo da uradi u 40 i nešto godina života nije toliko važno koliko dan kad se rodio jedan mali čupav u tirkeznoj majici koga su prvi put doneli mami i koji je izgledao kao fratar. Tako je. I koji sad ima 16 godina. To je najveće dostignuće u životu. Da, to je taj mali fratar. Divna je to priča. Ja sam se porodila te 96. godine, 2. februara. Divno vreme u Srbiji. Jeste, ali bio je, bio je divan dan. Bio je stvarno sunčan dan i sneg je bio. A vreme je bilo, onako, vrlo posebno. Ali meni jeste posebno, zato što se rodio Petar. I to su, u stvari, život je uvek takav. Uvek ima i ovakvih i onakvih stvari. Za mene je to predivan dan. I onda, nakon nekoliko dana, pošto sam se porodila carskim rezom, u to doba nisu se odmah donosila deca, što je nekako bilo teško meni da prihvatim. Posle jedno tri dana, tu su se već pojavljivale neke bebe, onako zamotane kao hlebovi i tako dalje. I onda tog dana se pojavio među tim bebicama koje su sve umotane bile jedan harambaša fratar sa ogromnom ovako crnom kosom u tirkiznoj majici uvijenu u pelenu sa ovako jednim kanapom vezanim ovde u stvari. Tako da je stvarno izgledao kao mali fratar i ja sam bila potpuno šokirana. Mislim, Borislave, ni vi niste izostavljeni u tim intervjuima. Pročitao kako je bio neki čarobni svirač za čijom muzikom je krenula. Lepo to i romantično zvuči u tim tekstovima koji se drže autobiografske elemente koje ti piše. A da li je zapravo tako? To hoćeš da pitaš. Izvolite. Mi smo se upoznali jako čudno. Zapravo, nismo se sretali nikad ranije, iako ja sam zapravo znao za Isidoru, naravno, jer ja sam studirao u Novom Sadu, onih 80-ih, te su stvarno bile divne. A 90-ih je Isidora imala meni mišljen, pošto ja živeo u Holandiji kao dugo godine i tamo sam studirao. Isidora je mislila da sam ja neki, kako si ti to rekla, da sam ja neki... Neki bogati gastarbajter koji je zaradio užasno mnogo para i tako svirao bovu iz hobija i finansira koncerte i... I naravno mator. To sam mislila da je užasno mator, onako da ima negde blizu 80. I onda upoznanje u suštini razočaranje s moje strane, ne, ali sa njene, verovatno, da. Upoznali smo se na najneromantičnijem mestu koje možete da zamislite na konferenciji za štampu u Jugokoncertu povodom tribine savremenog muzičkog stvaralaštva. Dakle, antiromantika potpuno. Onda smo mi to upotporili kao nekim romantičnim situacijama, što je doprinilo, jer je početak kao bio ono suviše prozaično. Ali kad smo kod tih muzičkih priča i uopšte dobra atmosfera liči na ono kako se u Isidorinim pričama prepričava njeno detinjstvo i to da uvijek ima neki gost. Vi ste gost trenutno ili su vas doveli samo zbog snimanja da se opravda ta priča njena o gostima? Ja kada stignem ovde, a to je dosta često, tako svak sad je već od letos, ja mislim treći put, je li tako? Da, da. Tako nešto. Dakle, uvijek je kao da smo tek juče
se razišli i juče neko sneo kofer, danas ga je neko ponovo ove od njih dvojice. A ja mnogo volim kad Julija dođe, evo sad ovako javno da kažem, zato što upravo iz ovog razloga koji si pomenula, dakle, kod nas u kući je uvek bilo vašar, ali u najlepšem smislu te reči. Tu je bilo pesnika, glumaca, slikara, muzičara, uvek naravno neke lude noći, besane, do 5-6 ujutro gde se pevalo, pričalo i tako dalje. Ali ono što je interesantno, uvek je neko i živeo u stvari u našoj kući. To su bili ili neki prijatelji koji su na radu u Francuskoj pa onda dođu pa žive nekoliko meseci ili neke razvedene, ucveljene prijateljice mojih roditelja. Tako da, ja sam obožavala tu atmosferu jer je bilo uvek divno, dinamično, veselo, svetlo. Tako da ja mnogo volim kad Julija dođe. U onom dnevniku si u nabrajanju pomenula i dadilje iz Vojvodine koje su kraduckale ili malo više krale. To je tačno. I centralna figura, neka teta koja je kuvala do fakulteta. Jel? Tetka Luiza čuvena, koja se brinula o moje sestri Milici i meni praktično dok ja nisam otišla na fakultet. Pa i tada je posle dolazila povremeno. Ona je isto živela s nama, to je vrlo važno. Imala je stan relativno blizu, recimo 1-2 km od naše kuće, ali je zapravo živela tu, spavala recimo nedelju dana, pa onda ode jedan dan pospremi po kući, pa opet dođe i tako dalje. Ali ono što je interesantno, ona je bila jedna stara garda, divna žena, u suštini svoje strašno dobra, ali užasno stroga. I likom je podsjećala na Tita. Žena. Žena Tito. Tako da je meni to bilo onako potpuno jedan poseban segment života vezan za nju. Mm-hmm. Pošto je kod nje moralo sve uvek da se jede u neko određeno vreme. I to stvari, naravno, koje ne voliš, kelj i tako. Tako da je desilo se jednom, to je ovako da ispričam, da sam ja, pošto sam mrzela kelj, naravno, ko li je ikad voleo kelj, to bih volela da čujem. Ja sam jednom prilikom, jer smo imali neke ormane tu gde se jelo, vešto, naravno, bacala zaloga iz ormana. To je bilo kad sam bila mala. Da bi mama posle nedelju dana utvrdila. Po mirisu, ja. Jer tu kod tetka Luize nije bilo, mislim, moguće da se izvrda ništa. To što poneseš negde iz kuće te formira, naravno, kao ličnost, formira način na koji živiš posle toga. S jedne strane, taj red, rad, disciplina, tetka Luiza, tita da, žena. To, da, tako je. A s druge strane, a s druge strane, i ta zabrana kao odlasti kod bake, pa kod bake kad probaš da kažeš teške glagole kao što su, na primjer, zezati, da, to odmah biva popreko pogledano. Kako ti izgleda sad taj romantični deo odrastanja u Zrenjaninovi okolini? Da, to je baza, to je osnova, to je u stvari ono zdravlje iz koga ja sve crpim. Jer to je toliko nešto posebno. Ja mislim da svaki čovjek ima u stvari tu osnovu, verovatno. Neku osnovu takvu koju se ja uvek vratim. Kad mi je teško, onda se setim u stvari da sam tad prvi put onako potpuno čisto i nevino doživljavala svet, prirodu, ptice i onda shvatim u stvari da je sve u redu. I sad. Zato što ta priroda i sad uvek ko što je i bila. To znači da je Bog uvek tu. A kakve reakcije, molim te, bake koje uz metlu ti i tvoja sestra pevati kakav radostan dan? Pa da, to je bilo i u Zrenjaninu i u Perlezu. Kad me uhvati ta neka euforija i Milicu i uopšte u Zrenjaninu sam imala, imam i dan danas brata i sestru od tetke, pa je to bilo to malo društvance koje se zabavljalo ludo i onda smo mi tu uzimali metlu, skakali po foteljama, igrali, a baka bi se zacenila od smeha, nije mogla da dođe do daha. Ona je, recimo, takve stvari radila između ostalog, ali to mi je baš ostalo u sećanju, pošto su oni živjeli u centru Zrenjanina, ali to su one kuće koje imaju ogromne bašte, pa čak u dnu bašti bio i neki vinograd, pa trešnje, pa neka mala kuća još u kojoj smo mi tako razna čudesa izvodili. I onda, a komšija do njih, do moje bake, ima neki mali bazen. I onda smo mi tako kao gledali onako
sa čežnjom u taj mali bazen i onda je ona rekla jednog dana, ma sad ću da kao napravim bazen i onda je na sred tog dvorišta iskopala rupu sam i postavila neki najlon i mi smo se tu ceo dan kupali sve dok nije došao deda. To jest morala je to sve da zatrpa pre nego što dođe deda. Tako da je takva bila moja baka uvek spremna da sve da. Mislim, jedna i druga su bile takve. To je neki potpuno poseban svet, ja mislim sad, kad razmišljam o tome koji ne znam da li danas postoji. E sad u biografiji sledi jedan deo za koji bi Petar bilo najbolje da zapuši uši, a onda su krenule žurke na Petlovom brdu. Apsolutno. Tako se zove ovo poglavlje. To je bilo čak relativno često da smo mi u toj kući na Petlovom brdu pravili žureve na kojima je bilo i po 100 ljudi. Tako da smo ono ulagali, recimo organizujemo se nas nekoliko, pa onda kupimo piće, sve što treba. I onda tu, bukvalno do ono ranih časova jutarnjih, neki put bi ostajali da spavaju mnogi i tako dalje. Ali baš mislim da sam pričala, to sećam se recimo jedne noći, to je bilo u stvari pred jutro, Nata Bogojević, moja divna prijateljica koja sad živi u Čikagu, koja je naravno bila jedna od tih zvezda, tih žureva. I to su bile uopšte, ona je recimo nosila te neke ekstravagantne šešire, bilo je tih devojaka koje su nosile ono grožđe na glavi i takve stvari. I onda je ona u jednom trenutku izašla na krov kuće u ulikim štiklama i stala je gore da recituje nešto i onda nije mogla da se vrati, pošto su bile te štikle. A onda je Saša Mađar, naš čuveni pijanista, isto divan čovek, izašao na krov da je spašala. To reče devojka to neobičnim šeširima koja je u Radio Beograd ušla sa propelerčićem. Jeste, jao, gde si sve iskopala to? Toga se čak i sećam, da li veruješ? Da. Iz tih beogradskih dana. Da. To je bilo isto interesantno. Jednom smo Vlada Jovanović, kompozitor, Nataša Bogojević i ja snimali emisiju o dadaizmu u Radio Beogradu. I pošto sam ja glumila Tristana Caru, onda sam ja rešila da dođem na to snimanje tako što sam napravila sebi propeler koji je i Tristan Car nosio. Napravila sam ga od one viljuške za mikser, pa sam gore napravila i to sam sve zakačila na neki kačket. Tako da, eto, to je, i to je bilo. E sad, kad rasteš u takvom okruženju i kad su roditelji tako fleksibilni i kad si prilično ekscentričan sa 20 i nešto nežnih, jel prenoseš tu vrstu vaspitanja i na svoje roditeljstvo sada, na ovo što radiš s Petrom? Jel sad da budem onako baš skroz iskrena? Pa malo filmi sa televiziju. Ne, sad ću u stvari da kažem nešto na posredan način o tome. A to je dakle čuvena Nataša Bogović, koju smo već evo treći put sad pomenuli, koja je bila ona, mislim, jedna od najluđih i najdivnijih i ostala naravno takva. Dođe jedno meni tako iz Čikaga pre nekoliko godina i ona ima ćerku Mariju koja je recimo godinu ili dve starija od Petra. Godinu, tako je. I dođe i kaže, znaš šta, ja ne znam šta s njom da radim. Ja njoj, mislim, zabranim ovo, zabranim joj ono. I ja je pogledam u oči i kažem, ma jel te nije sramota, čovjek? Ja bih rekao, drugo je vreme. Drugo je vreme nego kad smo mi odrastali. Deca su imala podršku u društvu, na ulici, u školama, bez obzira na sve te ekscentričnosti. Sve je to bilo u okviru neke, da kažem, pozitivne i lepe okolnosti. To je potpuno tačno. To je vreme bilo baš onako, kako da kažem, jednog osjećaja potpune slobode i zapravo ja mislim u tom smislu nekog identiteta, ne samo mladih ljudi, nego celog društva, jednog identiteta moći, zdravlja u onom, mislim, suštinskom smislu. To je bilo vreme kad smo mi stvarno verovali da mi možemo da pravimo čuda koje su potpuno ista, recimo, i ravna onome što bilo ko drugi na zapadu može. Nismo bili uopšte isfrustrirani, niti smo imali neki kompleks u odnosu na taj svet drugi. I otud su i, kako ja kažem, reklame su bile mnogo duhovitije. Nazivi prodavnica su bili i maštovitiji, interesantniji. Mislim, to sve ima veze sa tim osjećajem u stvari koje je vladalo tim vremenom. E sad danas sigurno da to postoji. Ja sam u stvari primetila
to je drugačije u stvari. Ne bih rekla ni da je gore, ni da je ne znam šta, nego jednostavno ja to gledam po studentima svojim. Oni su danas možda prinuđeni, a možda je to jako dobro, da budu strašno introvertni i zagledani u taj svoj svet na neki možda dublji način nego što smo mi bili ili možda to nije ni uporedivo, jednostavno je samo drugačije. Svako vreme ima nešto lepo. Koliko tvoji studenti znaju tvoju biografiju pre niza uspeha koje su došli? Ovi koji su stariji znaju više, jer ja tako postepeno u stvari se s njima, im se približavam i puštam ih da mi se približavaju. Tako da imam nekoliko, u stvari svi su mi baš sjajni studenti, ali ovih nekoliko starijih su mi baš srcu prirasli. Pa mislim da ćeš i ovim razgovorom razbiti ono predrasudu o tome da profesori moraju da budu jako ozbiljni i da su u životu samo vežbali klavir. Pa još ako kažeš da si mrzela da vežbaš. Joj, pa da, baš sam uvek, posebno u nižoj školi, to je bio ritual čitav. Kad idem na čas klavira, ja se uvek ovako molim. Joj, molim te, Bože, samo sada prođe ovaj čas, a sledeći put ću sigurno da vežbam. E, tako je bilo. E, onda se desilo, stvarno je to, mislim, neverovatno. Muziku sam volela uvek, ali ne tu koja se učila u muzičkoj školi. Mislim, toj nižoj, nekako, ne znam, nisam to... Možda zato što sam i rano počela da se bavim, da idem u muzičku školu. A onda, sa 12 godina, tad sam već se upisala u srednju muzičku školu, dobijem da sviram Prokofjeva, Sergeja Prokofjeva, Vizije, Ja sam potpuno otkinula na tu muziku. To je bilo prvi put da sam doživjela to kao ono kad vidite u filmovima nešto takvo otvaranje jedno. Odjednom, ja sam odjednom u stvari osjetila šta je muzika stvarno. Kakva je to moć, kakvo je to ushićenje, mislim kroz tu muziku. Tako da od tada onda sam počela naravno da istražujem, pa sam slušala Prokofjeva, pa sam onda slučajno našla na Bakinom tavanu u Zrenjaninu ploču gde Prokofjev svira sam svoje kompozicije. I sad kažite vi da li je to neviđena slučajnost. Da, otkud to kod Baki. Da. I tako reč po reč stigli smo do toga da si mi pokazala da moramo da krenemo. Znači, danas ćemo imati priliku da pokažemo gledalcima kako izgleda Srpska akademija nauka i umetnosti malo iznutra. Da nas vodi akademik. Pa jeste, to je jedna od najlepših zgrada u Beogradu, stvarno. Ako ne možda, dobro, ne volim da kažem da je nešto... Ali je izvanredno, da. Jedno jedino, ali je stvarno divna. A onda mi ćemo na probu sad prvo sa orkestrom. Dobro. A posle idemo na koncert. Ceo dan muzika. Da. Kad bismo stvari hronološki ređali posle ove uvodne priče o detinjstvu i odrastanju, pa sam se setila malog incidenta koji je mogao da te košta upisivanja Fakulteta muzičkih umetnosti, a to je da je tada jedan od najlepših gradskih frajera, Igor Pervić, bio osoba koja je... Pevala moju solo pesmu na prijemnom, tako je. Kako si se to lepo setila. Jeste, on je bio drug tada mog dobrog druga, Igora Gostuškog. I onda sam ja napisala jednu pesmu za kao bariton i klavir. I onda sam smislila, a što ne bi... Ja sam u to vreme u stvari strašno, i to je zanimljivo, strašno sam mrzela opersko pevanje. Kako je život ne presudio. Da, tako je. I onda sam onako rekla, pa što, ja neću da se pretvaram, da to treba bude nešto drugo, da sad neko to peva hladna je noć i nešto na taj način, već da bude ono što jeste, dakle ono što ja volim. I onda je Igor Pervić pevao tu pesmu, sjajno, pošto je on stvarno fenomenalno pevao. Došao je u pocipanim farmerkama i starkama na prijemni ispit. I boga mi, to je bilo ono povuci, potegni. Dobro, bila sam ja prva na listi na kraju, ali mislim, posle mi je moj profesor pričao da je tu bilo malo komentara, kao da to nije dolično i tako dalje. Ali to je lepa epizoda, onako. Nekako nisi mogla da ne šokiraš. Kao što je Sedam veličanstvenih izazvala fantastične komentare u gradu i to je, verujem, za ovo vreme... Tvojim studentima potpuno neverovatno da se 7 talentovanih mladih ljudi okupi u vreme studija i napravi jednu grupu koja je zaista bila popularna na nivou rock muzičara. Imali smo fantastičnu podršku nekoliko novinara
iz televizije Beograd i Radio Beograda. I onda je to vrlo brzo nekako postao onako događaj interesantan. Pisalo se i po časopisima. I sećam se, prvi koncert je bio ovde u ovoj galeriji Kulturnog centra. Mislim da je tad tek i zaživeo, u stvari, zaživao ta ideja sa koncertima. I bio je uveče, možda čak i kasnije uveče. I to je bila takva gužva da su ljudi stajali, ono, recimo, na pola Knez Mihajlove ovako, da bi videli šta se dešava unutra, na primer. To je bilo tako. Jesi mogla u to vreme da sanjaš da ćeš dijagonalno ulaziti u Srpsku akademiju nauke i umetnosti kao akademik? Nikad. Jesi imala takve neke velike ciljeve u životu? Ne, nisam. Ja mislim da sam u životu dobila mnogo više. Stvarno? Da. Pa znaš da je to redak odgovor? Obično ljudi misle da su zaslužili, ali mogli bi i još. Pa ja mislim da sam dobila mnogo više, stvarno. Nisam nikad nešto htela, pa da sam ono to tražila. Jednom je Goran Bregović rekao, ali to je sada priča koja je u stvari suprotna tome, rekao mi je, kaže ovako, staviš prst, pa pritišćeš, pa vala mora da popusti. Znači, nisam pritišćala? To nisam. Mislim, uvek sam radila mnogo i imala sam potrebu da uvek sve bude onako kako ja hoću, to što radim, znači da dovedem do nekog u tom trenutku, ajde da kažemo, nesavršenstvo, ali ono što najbolje mogu u tom trenutku da uradim, to sam uvek imala, tu potrebu, da nikad ne smem da pustim ništa što nije do kraja urađeno, da znam ono negde da me gricka od pozadi, da nisam sve uradila najbolje što sam mogla. To jesam, radila uvek. Ali nisam ovako neke druge stvari pritiskala. Što znači da ti je ova titula došla, kako da ti kažem, kao... Pa potpuno sam bila nagrada šokirana. Nagrada za uloženi rad. Šokirana sam bila. Pa dobro, to je lepo, ali ja nisam neko ko smatra da je to bitno na onaj način da sad to predstavlja mene na bilo koji način. Ja pre svega mislim da sam kompozitor, to je onako kako sebe doživljam, i da imam divnu porodicu, i to su dve prve stvari, a ovo sve ostalo je lepo. Ali nekako se rano dogodilo, s 39 godina. Nisam ni znala da sam uopšte u tom, u postupku, da kažem, tog izbora, da me neko predložio. Čak ni to nisam znala do, recimo, ne znam, dan pre, čini mi se, izbora. I onda tog dana neko je javio. Mislim da je bio divni Ljubomir Simović, da mi je on prvi javio. To je odličan uvod da ispričamo priču o tome kako je u stvari krenula munjevito karijera, ali zašto ona izgleda u stvari kao dobar predložak za jedan scenario američkog nekog visokog budžetnog filma o tome kako se uspeh dešava kad neko zasluži i uprkos okolnostima u kojima živi stvar. Da, to ćemo da pričamo. Pa ja mislim da je to uredno. Jedan konkurs je bio u stvari presudan za to da tvoja karijera ovako uspešno i munjevito krene da se razvije u inostranstvu. Jeste, to je priča jako lepa, ja je mnogo volim i zanimljiva. Ja sam jednog dana slučajno na stepeništu, čini mi se, radija, srela gospođu Donatu Premeru, našeg muzikologa, muzikološkinju, kako danas kažu. Korektno. Da. I ona je već ranije pominjala da nešto smo pričale o operama i tako dalje. U svakom slučaju, ona je meni tada dala taj entry form neki za konkurs Genesis Opera Prizes koji je bio u Londonu te godine. Znači, to je bilo recimo 2000. godine. Prvi put se otvarao taj konkurs i to je organizovala Genesis fondacija iz Londona. Ona mi je dala taj entry form i onda sam ja sa idejom, ona je priložila da bi to bilo fantastično da probam tamo da se prijavim.
I ja sam rekla svakako divno sve to. Međutim, kad sam došla kući i pročitala šta se tu sve traži, ja sam onako već videla kako sa krilcima to leti dalje od mene. Jer jednostavno mi se činilo da je to mnogo sad nekih stvari koje treba da uradim. Mislila sam da nemam vremena i tako dalje. A onda sam baš u tom trenutku nekako se desilo, razgovarala telefonom sa Bojanom Suđićem, našim čuvenim dirigentom. I onda mi je on u stvari onako pričao dugo i na kraju u stvari poenta tog razgovora je bila pa nemoj da budeš koji svi Srbi da odustaješ. Jer nikad ne znaš šta može da bude dobro, šta može dobro da se desi. I naravno bio je potpuno u pravu. Ja sam onda ipak prelomila uz, da kažem, njegovu pomoć i prijavila sam se na taj konkurs i onda sam ušla u taj uži, najuži izbor. I to se posle sve odvijalo nekim ludim tokom. Prvo sam tamo upoznala gospodina Davida Pountnija, čuvenog operskog reditelja koji je stao iza mene svojim autoritetom, koji je ogroman. I jednostavno preporučivao me ljudima, ansamblima, bez ikakve potrebe da ima neku korist od toga. I to je fenomenalno. Mi smo i dan danas divni prijatelj i ja kad god nešto uradim, ga obavestim šta se dešava, šta novo radim i tako. A rekla sam, obećala sam da ću mu napraviti spomenik negde u Beogradu. I to onda krenulo kao lavina, jel? Jeste, to je kao neka lančana reakcija. Onda nakon premijere opere Zora D, koja je izvođena prvi put u Amsterdamu, pa onda u Beču za povodom 50. godišnjice sezone, u stvari postojanja Bečke kamerne opere. Onda je došla narudžbina za Academy of St. Martin in the Fields, za prvi ansambl. To je bilo na otvaranju izložbe Bila Vajole, jednog čuvenog video art umetnika, u National Gallery u Londonu je bila ta izložba i onda sam ja pisala za to otvaranje, u stvari kompoziciju. Onda je došla narudžbina za Venecijansko bijenale, pa ta London Brass Ensemble, pa Brodski kvartet, pa ne znam, opera u Bregencu, pa opera u Gelsenkirchenu. Mislim, svašta, sigurno sam zaboravila još neke stvari, Dutch Chamber Choir i tako, razni ansambli. I to je u stvari, kažem, kao neka lančana reakcija kad jedan put nešto dobro uspe, pa i onda i drugi put dobro uspe. U stvari, mora uvek da uspe. To je, da kažem, tajna neka, ako uopšte ima tajne. Mora da bude dobro, uvek. Ne može ne možete da spustite kriterijum, jednostavno. Se traži da uvek bude najbolje što vi možete. Sve ovo dovelo je do toga da 2009. Prestižni nemački Freitag proglasite jednom od 10 najperspektivnijih osoba u celom svetu. To stvarno laskavo zvuči. Da, pa jest. Mislim, zvuči laskavo, ali to je tako nekako... Ne znam, u tom trenutku mi je bilo potpuno onako... Malo previše. Da, malo mi je bilo. Dobro, ali uprkos svemu, kako to da si ostala u zemlji, a nisi nastavila na jednostavniji način da praviš karijeru u svetu? To je... Što bi se reklo, sudbina. ne znam, ja već smo pomenuli to u razgovoru. Nisam nikad ništa nešto mnogo planirala i razmišljala da bi volala da bude ovako ili onako. I u stvari, obično i kad desilo se, evo, ajde da kažem, nisam baš bila potpuno, možda sam malo slagala kad sam rekla da nikad nisam. Možda nekad jesam. Dešavalo se neki put, pomislim da, htela bi sad da se ovo desi ovako i ovako. I onda nikad se to tako ne desi. Tako da, u stvari, to je bilo, na primjer, u jednom periodu kad su počele sve te fenomenalne stvari da se dešavaju sa muzikom, onda me uhvatila malo ta sujeta, pa ljubomora, pa ovo, pa ono. I bio je to jedan period nesnosan, ali sam onda shvatila, u stvari, imala sam i neke dosta velike udarce ovako, i onda sam shvatila da je to potpuno besmisleno i da nešto tražim i da hoću, jer stvarno sam dobila jako mnogo, baš ono. Ne samo što nisi otišla da živiš u inostranstvu, nego si i Borislava vratila iz inostranstva u Srbiju. Jeste. Napravila si kontraput. Ali jedan put si rekla kako najčešće plačeš kad te nešto dirne, ali te tada muž sakrije, jer u Srbiji nije dobro da žena pokaže da ne može da je drži
i da je tanana i nežna. Koliko te je to udaralo i vraćalo se, evo i sad si pomenula neke udarce. Jeste, ja sam u stvari, kad sam to rekla, mislila sam na koncerte, zato što ja i dan danas na koncertima se rasplačem, recimo kad čujem neku jako lepu i dirljivu muziku. Ali to sam rekla zato što neko ko je, da kažem, na nekom mestu malo kao istaknutijem, onda ne bi trebalo da pokazuje da je baš mnogo ranjiv, zato što možda to može da se nekako okrene protiv njega, pa onako onda se trudim uvek da stisnem zube. Ali nisam baš tako mnogo jaka kao što možda neki misle. Nisam uopšte u stvari. A to otežavajući ili olakšavajući okolnost biti tako uspešan u ovoj zemlji? Joj, ja u stvari ne znam, to isto, imam tu neku dilemu šta je uspešan u stvari. Meni je to jako je, možda to sad može da zvuči i oholo ako to kažem, ali stvarno to mislim, da je uspeh jako relativna stvar. Zato što ono sa čime se čovjek od nas susretne, recimo, i što su, da kažem, u istoriji mnogi umetnici prolazili sa tim nekim neprihvatanjem u stvari sredine uspeha, jer to onda često u stvari izgleda za druge ljude kao da oni nisu uspešni, ako prihvate da je neko uspešan. To je malo neka crno-bela u stvari ta logika, a to nije tako. Zato što postoje i tekako uspešni ljudi u nekim drugim stvarima koje nisu vidljive. Počeš od lekara do, mislim, vozača. Jako bih volila da ne zvuči kao fraza, jer to je stvarno istina, da je jedino merilo ako je čovjek dobar i ako ima ljubavi u tome što radi. To je jedino bitno, uvek. Tako da, to mi je isto ono uspeh, pa dobro, to je neka stvar koja bude, prođe i tako dalje. Najvažnije je da ja ostanem u tom komponovanju i u svom odnosu prema muzici prava, onako kakva sam bila uvek. To je jedini moj cilj. Dobro to zvuči kad se čuje od nekog ko je sa 39 godina ušao u zgradu u kojoj sada sedimo, gde sede, da kažem, najumniji ljudi ove zemlje. Kako si dočekana od starijih kolega? Pa divno. Jer su svi stari. Jesu, svi su stariji. Ne znam, da, od članova, da, sigurno. Pa je vrlo lepo, baš divno u stvari. Ima nekoliko ljudi koje ja jako volim, koji su ovde članovi, na primer Ljuba Simović, pa onda, dobro, sad ću da nabravim, pa možda nekog zaboravim, ali gospodin Čijački, akademik, on je fizičar, na primer, on je fenomenalan, Vlada Kostić, doktor, iz našeg odeljenja, svi su fenomenalni. Njih najbolje i poznajem, zato što se sa njima najviše susrećem. Zapravo nemam mnogo kontakta sa drugim akademicima, jedino ih sretnem ponekad na tim opštim skupovima. Na primjer, član akademije je bila akademik Ljubica Marić, s kojom smo se i Borislav i ja, mogu da kažem, on više od mene, ali i ja, družili. A ona je živjela 90 i nešto godina i u 93. godini je bila onako lucidna potpuno kao devojčica u stvari. I svi koji je poznaju znaju da je bila fenomenalna i duhovita i pametna i predivna. Naprimjer ona, onda Enrico Josif, koga sam isto jako mnogo volela, koji je bio divan čovek, uman. Duško Radić, naprimjer, Dušan Radić, isto jedan predivan čovek. Meni u stvari ti svi ljudi strašno nedostaju. Oni od kojih imalo šta i da se čuje i da se nauči, a? Pa da. A čija inicijativa da se napravi koncert u povodu 170 godina? E pa to je, me zvao baš akademik Šijački, pošto je hteo da on voli strašno muziku i ovdje ima puno ljudi, mislim, puno akademika koji jako vole muziku. I onda je on rekao, sad je ovo prilika da mi napravimo nešto posebno. Jer sam ja, u stvari, s njim i ranije kad smo razgovarali, dolazila do toga da mi je žao, u stvari, što mislim da ljudi ne znaju koliko mi imamo dobru muziku. Stvarno. Počela ti je proba na Kolarcu. Vidim da si već onako ustreptala da ćeš tići ili ne. Pa ćemo tamo nastaviti priče šta je bilo između. Baš. Dobar dan, izvinite što kasnim. Ali evo vidite zašto, oni su krivi. Evo nas sad ovde, to jest mene s vama.
I mnogo se radujem ovim koncertima, to sad ovako da pre nego što počnemo. Naravno, zapravo vi ste možda zbunjeni jer neću ja da dirigujem na koncertu, nego Premil. Ja ću da dirigujem samo Asimptotu sa Julijom, to znate, a Premil će da diriguje sve ove ostale kompozicije. Koncert je jako važan i mislim da će biti mnogo lep. I u ostalom, ko što smo uvek radili i ko što smo se uvek ludo zabavljali, tako ćemo i ovoga puta. Ovo je izgledalo kao odlična zabava, ovo dirigovanje. Jeste, hvala, baš je dobra zabava. Mada nisam videla mnogo dirigenata u životu koji ovako džuskaju. Pa ja nisam dirigent. Pa ti to daje slobodu. Apsolutnu slobodu. Ta bajka koju trenutno živiš je baš bila tako bajkolika onih 90-ih kad nikom nije bilo bajkovito. 90-ih si radila posao za koji si rekla da ti je drago što si to radila jer si se kao aranžer neverovatno izveštila. Yes. Sarađivala si s Bregovićem. Koliko to dugo je trajalo? To je trajalo nekoliko godina. Ja mislim, na primjer, od 95. do 99. tako nešto. I to je bio baš onako dragocen period u mom životu. Užasno sam mnogo radila, onako baš. Ali sa druge strane sam imala jednu privilegiju ludačku, a to je da sam u stvari, pošto je Goran tad počinjao da radi koncerte te svoje sa orkestrom praktično, to je bio u to doba je radio sa simfonijskim orkestrom, znači i gudači, i duvači, i hori, šta znam. Onda sam ja orkestrirala njegovu muziku za orkestar i u stvari pekla zanat, što je jako danas retka, mislim, mogućnost. I onda sam ja krišao onako da niko ne zna. Naprimjer, kada radim neku numeru, ja postavim, pošto to se zove postavka u vertikali akorda, postavim na jedan način, to se ponavlja sad, pa na jedan način postavim prvo, pa na drugi, pa na treći, pa na četvrti, i onda slušam i iz toga shvatam šta je dobro, šta nije dobro i tako. Baš sam ono, imala tu školu fenomenalnu koju retko ko može sebi da priušti. Kako si preživjela najezdu svega i svačega što nas je bombardovalo 90-ih? Pa ja sam se sakrila ili, ne znam kako to kažem, sklonila u pozorište. Mm-hmm. I tamo sam komponovala puno predstava od 90, recimo, četvrte, pete godine. Jako sam mnogo radila sa nekim divnim ljudima, muzičarima i
to me potpuno spaslo, jer bilo mi je jako teško. Rodio se i Petar, taj prvi brak se brzo završio, nije funkcionisao. Bilo je komplikovano, naravno nije bilo para. Moji roditelji i ja sa njima zajedno nismo imali nikakvu ušteđevinu. Ono, ja sam išla da držim privatne časove, recimo prije toga ono, za 3 marke, sećam se, pa ono po celom gradu, s Karaburme na Novi Beograd, pa na Petlovo brdo i tako dalje. I onda, onda se nekako dogodilo to da sam počela da radim u pozorištu i to je bio spas. Kao da sam odjednom bila u nekom drugom svetu. Imala si satisfakciju, 3 Sterijine nagrade za muziku i tako. Znači, ljudi su prepoznali da je to to. Jer sad povremeno radiš nešto za pozorište? Nisam nešto u skorije vreme radila. Nije bilo prilike i vremena, ali vrlo rado bih radila kad se ukaže nešto. I evo za kraj, pošto dolazite... Dolazite muzičari na nastavak probe, a mi se vidimo posle koncerta. Samo da te pitam, kako je moguće da neko ostane takav optimista i veseo čovek u zemlji koja je u tranziciji, u vreme recesije, posle vremena sankcije, bombardovanja i svega što smo imali, odakle taj duh i energija? Pa, to je u suštini nekako i genetika, rekla bih, pošto je moja mama veliki optimista i uvek je okrenuta ka tome da gleda dobru stranu. I nije tako uvek bilo, to moram da priznam sad, ali je bilo puno nekih situacija u životu koje su mi se sručile na glavu i koje su me naučile da je radost u stvari jedino što ima smisla. Da nema tih para, tih kola, vila, bilo čega što može da nadomesti nas same jedne drugima. Znači, da je to gajanje u stvari lepote i ljubavi i radosti, da se bukvalno čovek mora da bavi time, da bi sve to doveo u neki sklad i da je to jedino što ima smisla. Da je to stvarno duboko vera. Pa, to hoćeš da kažeš, može da se nauči u hodu? Pa da, mora da se radi na tome. Uvek kad čovek osvesti, mora da osvešćuje svaki put, recimo kad je ljut na nekoga ili kad mu prođe neka ružna misla, da onda kaže, aha, pa to sad u stvari nije potrebno uopšte. Pa da onda obrne i to. Ja to vežbam stalno. O, neka ovo bude mali kurs. Hvala. Hvala, hvala. Hvala puno. Bilo divno? Jeste, bilo je divno, stvarno. Evo, sad je sve gotovo i šta je ostalo? Radost. Ili, kaži mi, molim te za kraj, je li ovo jedan atipičan dan ili si uvek stvarno ovako radosna? Ovo je, pa nisam baš uvek ovako radosna, ali sad su nekako sve bile mnogo lepe stvari svih ovih dana. Izašao je taj neki CD, fenomenalno, oko koga smo se Borislav i ja jako trudili, koji divno izgleda i mnogo sam zbog toga isto srećena. Treba da počnem nešto jako lepo novo da radim, pa me to ispunjava isto. I nisam uvek, imam ja razne faze, da, ali trudim se.